Dobroveče na početku sedmice koja će sigurno proteći u znaku knjige. Ja sam Ivana Milenković, a vi gledate Kulturni dnevnik. Francuski institut u Srbiji obeležava 100-godišnjicu početka Prvog svetskog rata nizom manifestacija, uključujući i izložbu stripa Prokleti rat, nazvanu po kultnom albumu Žaka Tardija. Izložba obuhvata i table iz albuma Linije fronta, koji se bavi životom na frontu i svakodnevicom ljudi tokom Velikog rata. Sastoji se od 10 kratkih priča koje je napisalo 5 francuskih i 5 srpskih scenarista, a ilustrovalo ih je 10 srpskih crtača. Među autorima su zvučna imena evropskog stripa u koje spada i naš večerašnji gost, Aleksa Gajić. Dobroveče. Album Linije fronta istražuje sve ono nesvesno, kolektivno, koje vezujemo za prošlost, priče koje su se prenosile sa kolena na koleno. Kako je tekao proces rada na ovom projektu? Trenutno je u toku sajam knjiga, a neposredno pre njega iz štampe izlošlo jedno vaše novo izdanje. Reč je o pljosnatom stripu koji sa još 2 izdanja čini jednu celinu. Teme se bave, filozofijom i to su u stvari još i neke autobiografske zabeleške, je li tako? Tako. Sad ono po čemu ste posebno poznati, to je film Teknotaj, Edit i ja, a trenutno radite na jednom novom dugometražnom filmu. O čemu je reč? Aleksa, hvala što ste izdvojili vreme za Kulturni dnevnik i naravno želimo vam puno sreće na novom projektu. Hvala i vama. Centralni događaj ove sedmice jeste sajam knjiga, ali tu su i Bemus, Oktobarski salon i festival kineskog filma u Kinoteci. U ime ekipe koja je realizovala večerašnju emisiju želim vam prijatno veče.